predsednik. Ćemo se i u Beogradu obratiti, pretpostavljam, posle razgovora sa kancelarom Šolcom, posle... razgovore sa Miroslavom Lajčakom i Albinom Kurtijom. Sigurno ćemo da se jutro s razgovor sa Analenom Baerbockom i timom Ministarstva spoljnih poslova Nemačke razgovarali o svim važnim pitanjima evropske perspektive Srbije, krizi u Ukrajini, naravno, situaciji na Kosovu i Metohiji i ti razgovori nisu jednostavni, ali sam zadovoljan velikim interesovanjem nemačke vlade za razgovore sa Srbijom i to je važna vest i ono što ljudi treba da znaju to je da u prva tri meseca sa Nemačkom smo za 26% uvećali trgovinsku razmenu. Ne znači da će to biti toliko uvećanje na godišnjem nivou, ali svakako će biti preko 7 milijardi trgovinska razmena ove godine, što znači da Nemačka ode bukvalno u nebesa kao trgovinski partner, robni partner Srbije i postaje neuporedivo značajnija, preći po prvi put 15% naše ukupne trgovinske razmene, tako da ona postaje za nas ubedljivo najznačajnija zemlja. Naravno, bili su delovi razgovora koji nisu jednostavni, laki, o tome smo govorili juče i na konferenciji sa kancelarom Šolcom. Isti slučaj i jutro su razgovorima sa gospođom Berbo, koju izuzetno poštujem, ali naravno, šta da radite? Ne možete da uvek izaberete lak put. Izvolite koje imate pitanje. Predsedniče, da li možete da nam otkrijete neke detalje sa sinoćnje neformalne večere sa Miroslavom Lajčakom i Albinom Kurtijem? Da li je došlo ipak do nekog pomaka u odnosu na jul prošle godine? Ja ne volim da govorim o detaljima, bio je mnogo, mnogo težak razgovor i nastavljaće se razgovori. Petar Petković ide u Brisel 13. ako se ne varam, Petar, 13. ide 13. u Brisel da pokušamo nešto da govorimo. Ono što je za nas problem, to je da neki odbijaju da uopšte govore o zajednici srpskih opština, ali je za mene važno da su svi nemački predstavnici govorili da ono što je potpisano, da to mora se provede u delu. Ali sad vidite kako i ono za što smo bili kritikovani, kako postaje tačka oslonca i kako mi insistiramo na tome, a kako to što je tobož bilo loše po nas, u stvari neki drugi ne žele da primenjuju, a ne mi, ali dobro. Svakako, o detaljima drugim besmisleno mi je da vam govorim i da neke političke poene dobijam, da se junačim. Moj posao je bio da se borim za Srbiju, to sam radio i to ću nastaviti da radim. Sami ste pomenuli, juče ste imali sastanak sa nemačkim kancelarom, danas, evo, završili ste pre nekih 5 minuta sastanak sa ministarkom spoljnih poslova. U Beogradu vas čeka ministarka odbrane. Rekli ste da je to nemačko interesovanje, pa da li je to intenziviranje uloge Nemačke na Zapadnom Balkanu? I moje pitanje je, da li vas to raduje ili vas više brine? Ja ću o tome da govorim detaljnije. Prvo, važno uvek da razgovarate sa nemačkim predstavnicima, to je, ne moram nikome da kažem, najsnažnija evropska zemlja u svakom smislu. Uzgred i za nas najvažnije upravo zbog svega o čemu sam govorio. Ne možemo mi da biramo i da menjamo Nemačku. Nije realno. Ako vi mislite da ćemo mi da promenimo stav Nemačke po pitanju Kosova, ćemo mi da promenimo stav Nemačke po nekom drugom pitanju, ajte, nemojte, smo deca. To se neće dogoditi. Šta me raduje ili me ne raduje, ja nisam predsednik zemlje da bih ispoljavao lične emocije, to mogu sebi u nekoj emisiji da dozvolim, mogu ponekad, možete to ponekad po mom izrazu lica da zaključite, ali to nije suština mog posla. Suština posla je da se borimo za što bolju poziciju Srbije u Nemačkoj, a to da li sam radostan ili nisam radostan, to je druga stvar. Da li je to dobro za zemlju, uvek je dobro razgovarati, uvek je dobro pričati o tome kako da idemo napred i nesumnjivo je da postoji veće interesovanje, ali govorit ću ja sutra uveče i o tome zašto će postojati još veće interesovanje svih za Beograd i za Srbiju, a sami ljudi u Srbiji neka procene
koliko je to dobro, koliko je loše. Da se vratim samo na razgovor sa nemačkim kancelarom. Prilično ste bili otvoreni i iskreni, da kažemo tako, na konferenciji za štampu. Pa da li je takav bio i razgovor sa njim? I da li je bilo zaista pritisaka na Srbiju da prizna Kosovo, da uvede sankcije Rusiji? I rekli ste nećete o detaljima sa sastanka sa Kurtijem. Kad vam neko otvoreno kaže, prvo, Olaf Scholz je vrlo pristojan čovjek. Vrlo pristojan čovjek. Problem je u tome što smo mi užasno površni i ne slušamo šta je to što naši sagovornici govore. Te sam video, ljudi, vi ste čuli Olafa Scholza šta je precizno govorio. Dakle, i koga smatra krivim za događaj u Bosni? Ja sam pokušao da kažem nešto drugačije. Koga smatra i šta smatra da mora se dogoditi na Kosovu? I takođe, oko sankcije, oko svega. I sad ja vas pitam, ako vi mislite da sam nečije slušao javno, a mislite da je moguće da mi to nije rekao na sastanku? Samo mi recite da li mislite da je to moguće ili je to verovatno u značajno snažnijoj formi rečeno na sastanku? Dakle, nije pitanje izjava. Izjave su samo uvek slabije ogledalo onoga što se dešavalo na samom sastanku. A naša pozicija je teška, naša pozicija je svakako užasno komplikovana, izjavama predsednika Putina dodatno iskomplikovana. O svemu tome ću da govorim sutra i, rekao bih, u političkom smislu nikada teža, a plašim se sa svim što sledi i sa svim što imamo i u ekonomskom smislu nikada teža. Do sada smo uspevali sve da prevaziđemo zahvaljujući tome što smo imali dobre javne finansije, što smo imali dobru i snažnu ekonomiju. Velika i važna vest, ali moram danas da proverim da nam to ne bude samo fleš procena, da je 4,3% imamo stopu rasta u prvom kvartalu. To je dobro imajući u vidu sve probleme, posebno što je mart bio najvažniji mesec za to, a tada je već smo uveliko imali rat u Ukrajini. Dakle, mi moramo da nastavljamo sa investicijama, mi moramo da se borimo za svaku investiciju, iako investicija nema nigde. Investicija nema nigde u Evropi. One su 3 puta manje nego što su bile prošle godine. Svuda. Jer ljudi se bave ratom. Svi. Tako da, teška pozicija za nas, ali sagledat ćemo je, sutra ćemo govoriti sa narodom, predočiti stvari, onda nadam se da će uskoro početkom juna moći da razgovaram i sa predstavnicima svih političkih partija raznorodnih i da se konsultujemo i sa njima, da čujemo šta je njihov stav, šta je njihovo mišljenje, šta ljudi u Srbiji misle, jer prosto naša situacija, ne bih rekao bilo kakvom našom krivicom, je postala gotovo nemoguća. U kontekstu ove priče o sankcijama Rusiji, da li ste u razgovoru sa kancelarom Scholzom možda se dotakli i teme energetike, odnosno gasa, s obzirom na to da i Nemačka ima problem sa snabdevanjem, odnosno ako prekine uvoz ruskog gasa, šta će biti u tom slučaju? Dakle, da li ste možda i razmatrali neke mogućnosti diversifikacije? Pričali smo o tome, ali o kakvoj diversifikaciji, gospođo Stojisavljević, da govorimo? Mi tek za 2 godine ćemo da imamo završen mogućnost da nam nešto dođe do Srbije od nekud, ali pitanje je šta da dođe. Mi radimo takozvani bugarski interkonektor, mi ga radimo s naše strane. Bugari tek u narednih dana raspisuju tender, pa onda još 300 dana najmanje da izgrade taj interkonektor. Šta da dovedemo odakle? To ne pada s neba. To nije, ne znam o čemu govorimo. Nemačka ima 55% zavisnost od ruskog gasa. Mi imamo 100%. Kao i mnoge druge zemlje. Samo što kod nas ljudi često mešaju gas i naftu. Mi imamo problem i sa gasom i sa naftom. I energenti nam postaju ogroman problem. Ogromna muka. Mi sad s Rusima krećemo u pregovore. Iza 10. one do 10. ne rade. Dakle, iza 10. krećemo u pregovore oko cene gasa i svega drugog. Onda šta da vidimo što za naftom? Mi tu imamo više problema. Da li ćemo južnom družbom, odnosno Janafom, da dovozimo naftu, jer drugačije ne možemo da je dovozimo, a sad ko je sankcionisan, ko neće biti, kako neće biti, to nam sankcionisan ostaje nam tek da proučavamo. Mi poslednjih mesec dana više od 60% nafte nam je ruska nafta. Ranije bilo više od 60% Kirkuk, iračka nafta. Sada nam je više ruske nafte zato što je jeftinija na tržištu.
ali uvek je to bilo 60-30 ili 30-60 u zavisnosti od cene i od svega drugog. I uvek smo dovlačili preko Jadranskog naftovoda. To ljudi moraju da znaju, jer mi sad ne možemo preko Crnog mora, šta u baržama da dovlačimo naftu svaki dan, da ne koristimo naftovod. Zato se bune Mađari, Slovaci i tako dalje. Zato slovački ministar energetike kaže da će biti pakao i da će uništiti evropsku ekonomiju. A sa druge strane, ljudi nemoju da se hvataju samo za cenu gasa, jer nije samo gas. Mi ne možemo da idemo protiv Nemaca, jer nemojte vam govorim da mi imamo sve fabrike, 5 od 15 najvećih izvoznika su nemački. A kada pogledate, u 100 fabrika više nije 30, nego je 50 nemačkih fabrika. Samo da to ljudi znaju. Tako da, baš onako teška situacija, ali ćemo pronalaziti najbolje rešenja, radit ćemo, borit ćemo se i gledajte da vidimo sad, pravimo, podlačimo crte i za linije i za poljoprivredne proizvode i za energente i za sve drugo. Mi sad hitno moramo da radimo sa Britancima, pregovaramo da gradimo skladišta nafte, moramo da vidimo kako i na koji način da dogradimo skladišta gasa, da probamo da izguramo nekako, bar za 2 godine, da imamo 1.000.000 kubnih metara negde da stavimo, jer kada imate 1.000.000 kubnih metara, onda znamo da imamo za 3 meseca gasa. I sad imate tu i dodatni tehnički problem, ne možete vi da izvlačite sav gas koji vam je potreban, ne možete vi da izvučete 10.000.000.000 kubnih metara gasa iz Banatskog dvora dnevno, nego možete izvučete 5 miliona, dakle, a ne možete 10, 12 ili 15. Tako da milion muka da vam ne objašnjavam sad, a narod mora da ima gas, mora industrija da ima gas, narod hoće da se greje, ljudi hoće da imaju naftu, hoće da voze automobile i sve drugo, tako da, a imamo najjeftiniju struju u Evropi, imamo najjeftiniji hleb u Evropi, imamo najjeftinije i ulje i ne znam šta još u Evropi, tako da kako god okrenete, komplikovana situacija, ali sutra ćemo o tome. A ćemo mi uopšte moći da preživimo ukoliko oni u svetu? Mislim, ne znam da li je to teško pitanje ili... Pa, naravno da ćemo da preživimo. Nije pitanje da li ćemo da preživimo, već kako ćemo da preživimo. Hoćemo li moći da izvučemo se sa velikim oštećenjima, sa velikim i teškim ranama, ili ćemo moći da se provučemo sa modricama? Šta mislite u ovom... Izvijem, samo, evo, završavam. Šta mislite u ovom trenutku, kako možemo da se izvučemo? Evo, samo u skladu sa tim i Mađarska je rekla, njihov ministar spoljnih poslova je rekao da neće prihvatiti taj predlog. Vidjet ćemo, veliki su teški pritisci. Mađari se uvek drže postojano, ali veliki su pritisci. Vidjet ćemo kako će to sve da završi. Čekamo da vidimo. Uskoro će ili biti ili ga neće biti tog 6. paketa, pa ćemo da analiziramo. Predsjedniče, Jelena Hjelac, televizija Srpske dijaspore. Nakon izjave gospodina Putina, nakon izjave večerašnje američkog ambasadora i nakon ovih sastanaka koje ste vodili ova 2 dana, mi stičemo utisak da su pritisci sve jači. Da li je to i vaš utisak? Da li se naša pozicija menja ili ne? I da li možete da zamislite da napravimo neki jači zaokret u politici u slučaju da nastave da se pojačavaju pritisci? Poštovana Jelena, slušam već mnogo godina, u poslednjih 70 dana svaki dan. Ja ne znam o kakvim zaokretima je reč, pošto Srbija se nalazi na evropskom putu i neće da se okreće nigde drugo. To je što se tiče naše politike, što se tiče naše vojne neutralnosti. Srbija je vojno neutralna i bit će vojno neutralna. To što neki ljudi u našoj zemlji kao pitanje života ili smrti ocenjuju da li ćemo da kažemo jednu ili drugu reč nekoj drugoj državi, to nije strateško pitanje, to je taktičko pitanje. Da li će ovakvih ili onakvih taktičkih stvari biti, ne mora da znači, može da se dogodi, ali to je pitanje dnevnog nivoa reakcije. Što se tiče našeg odnosa prema celoj situaciji, mi smo 3. dan napada na Ukrajinu saopštili naše strateške stavove. I koliko god oni bili teški, koliko god oni bili komplikovani za braniti pred svima koji vas teraju da budete deo čopora na bilo koje strane, dakle, jednoj, drugoj, trećoj, petoj, to je kad voz krene iz stanice, svi tražu da budu baš u toj kompoziciji. Dakle, makoliko to bilo teško, evo 71 dan je Srbija na istoj poziciji. Tako da, kao što ste videli juče, ja nisam skrivao našu poziciju, govorio sam na vrlo pristojan način, ali takođe otvoreno i fair. Da li je to uvek lako? Nije. Da li je to uvek jednostavno? Nije.
ali da se niko ne naljuti, vrlo je odgovorna funkcija biti predsednik kućnog saveta ili fudbalskog i košarkaškog kluba, ali vodite državu, niste izabrani zato što treba da radite lak posao, posebno ne u ovakvim uslovima. Ne mogu da kukam i mi ćemo nastaviti da radimo svoj posao. A sutra ću govoriti više o svim posledicama i o svim problemima, velikim problemima sa kojima ćemo se suočavati i sa tim šta će biti naš odgovor po tom pitanju. Zahvaljujem se svima. Srećan rad.